Hello, Blaže. Evo, Sanja. Ja mi je upravo priprijetila, rekla ako ovo ne snim za vlog da će me tući, tako da sad sam upalio kameru. Kad sam ružna i raščupana. Sad si baš lijepa. Idemo da vidimo da možemo trčati kao dedo mrazovi. Ništa ne vidim, brate, mili, zaboravio sam naočare, znači jako mi nije dobro. Ja sam ponao moje patike za trčanje. Da li ste vi u patikama za trčanje? Nije tvoje patike za trčanje. Ja, to gledaš za Mikuloš, možeš da središ patke, inače ništa da ovaj Mikuloš. Kako se zoveš Nupi koji jede čorke? Kako? Debeli. Oh my god, that was so funny! Šta idemo? Urađemo Tamaru Uroša Coneta i da pobedimo. Ne znam kako ću pobediti, pošto ne planujem da trčim, ali sad mi je drago, sam obukao 3 duksa i jaknu i sve ovo, pošto ovdje baš zove vetar. Ja sam zaboravio da smo na paliću da se okupišam u mađarskom. A vidite ovo. Baš je gužva i nešto se dobro što možda se trebalo da se kućite gledam TV. Brate, počneš da odbrojavaju, mame nema nigde. I mislim da sad kreću. Šalili smo se, ne znam šta smo odbrojavali. Šta ne imamo? Kop se zove sunđer koji je sunva. Kako? Sunđer Bob. Ja ovo trpim svaki dan, ceo dan. Izvrš jajno dušane, preleci, čekaj da sam navestim ovaj malo kačik, eto ovako. Jeee, kako smo sad slatki. Ajmo. A evo i glavna uloga u ovom vlogu, mali Uroš. Znaš da stalno pitaj za njega? Hep, ha. Da? Da, za tebe pitaj, za njega. Evo, baš da pitaj. Ali dušan kao pravi elf ovako sada. Brate, pravimo stvarno ceo krug. Ja ću morit. Clash of Titans. Da li ti znaš? Hoćeš sigurno, ljubavi. Jeeeee. Jako si lijepo. Ja mislim da ćem biti prvi. Dunjo Mire, hoćeš ti biti prva? Ja dušim, sad moraš da sviš kako si lijepo. Sviš kako se kačka. Zona ti već pokaza. Ovo je. Ali ovo nam sviđa. Hoće da se menjamo kape. Ajde, krenimo se. Još pravo, ja sam mislim da se skrećemo. Jeeeee. Aga, sad ja imam kačket. Kako mi stoji? Dobro da, malo nervir ovo, šta je? Tu je cilj, vidiš. Gdje je cilj? Aha, tamo je cilj. Znači, ja ne vjerujem da su takve legične da nećemo napraviti ceo krug. Već smo skratili za pola. Trgat ćemo se nastroje da vidimo ko je brži do cilja. Ti ja. Hoćeš li ti? Skubidu. Ja moram da kažem, sam veoma zbunjen da ne znam ni kuda staza ide, ni gde cilj, ni gde je start, ni ništa. Pitaj Tometa šta ima, kako? Imam jednu činjenicu da kažem. Ajde, reci činjenicu. My life, my rules. Yes, definitely. Ja ću biti prvi. Brži sam. Ne, duša, ne varaš, nije fair. Znači, lik je ladno prečitom otišao. Vidiš li to ustrašati? Boli ga. Znači sadnji dušan su me ladno ispalili, otišli su prečicom i onda kao zašto ja nisam pobedio. Plakat ću posle kad dođem kući. I evo mene moja sestra nije ispalila, ja s njom ulazim u cilj. 45. smo kako stoje stvari. Ja mislim. 465. Jeee. Trka deda mrazeva, lič pali. Brado, na svaku čast, evo baci 5. Jao, imaš i ti ovu, kako se to kaže, oko vrata, taj, džavo. Baš se uzbudio, vidim. Kako se ti utisti, Sanja, sa trke? Ja sam se razočarao meni koji je dao medalje. Samo kopuka je trebalo organizovati, da se svi nađemo i ja ne dobijem medalje. Kako su tvoji utici? Fenomenal. Da li ću doći sljedeći godine da trčiš? Da. Da li si umorila? Sama, bez vas svih. Bez nas, zašto? Šta fali nama? Smart. Zadovoljno si ishodom trke? Pa jesam, evo baš sam umorio jako, trčao sam kao ludo školu, tu sam zezno. Jer kao ide ovaj krenuo sam da trčim, ili kuću sam ovog preseko, brate, mili. Kako si ligoj, stvarno si čitao. Sidnje odustao. Stvarno si skratio trku? Skratio, druže, za kilometar. Trkao kilometar i po trku. Daj samo nazad onda ovo. Daj mi medalju, bre. Nisi zaslužio. Inače, ja sam uvijek stio. Izbančit iz vloga. Sad ću dobro, sam čitav klip. Ne!
i da upotpunimo video sa Vašarom. Je li tako, ljubavi? Ćao, ćao. Žito će da nam treba. U svog slučaju je Vašar, baš je Vašaras. Ljubavi, da li su iskušenje da trošiš novce? Ovo što imam, da. Znači, ne bi se proslavili. Da, ićemo da se kližemo. I od one silne dece, neću da ćemo red nikad. Šta, ja ću razgure dece. Beži, mali! Samo da kažem da sam ja ovde protiv svoje volje. Mene moja cura naterala. Ti će svugde prstiti svoje. Kako me taraš na sve? U pomoći! Ne bi više zadatak da biram ovu pastu. A može ovaj? Molim, u skladu s mogućnostima. Brate, otkud ja znam koliko su tvoje mogućnosti? I ja znam da su moje veoma loše mogućnosti. No money. Ko je najjeftiniji? Evo, znaš, sam za 149 dinara. Nice. Evo, isključivo zadušeno. Imamo mega. Imamo giga. Ajde. I onda imamo šta? Vidiš, ove imaju ove kuglete crvene, ove ne imaju. Jasno. Hoće biti dobro, ne? Životne problemi je mladih influencera. Tamo da se zna, ja sam ono tu. Skinuo s metlom. Niko nije snimio. Pa da, ovu metlu sam koristio. O ne, a zašto ona mene vodi? Da bi ja rinto ovde. Hvala ti, ljubavi. Znaš, to postoje bi toplo. Čekaj, treba nam nešto za kamere, da našu fancy tuš kabinu. Molim vas, upomoć, ja ne mogu više ovo. Upustila me napokon da odem. Kupili smo sve što nam treba. Platili smo previše para. Šalim se, nismo ni kupili sve što nam treba, što najjače. Moj sledeći pozdrav... Moj sledeći poduhvat je da vam objasnim zašto više ne radim kod Stubera. U suštini, dao sam otkaz, radio sam tamo 3 godine, bilo ekstra, ali vreme je bilo za neke promene, tako da sam odlučio da počnem individualno da se bavim čime god se ja trenutno bavim. Nismo se posveđali, niti smo u bilo kakvim lošim odnosima. Bilo mi je brutalno 3 godine, jedno jako lepo iskustvo, jako sam puno toga naučio i nadam se da ću moći vama da pokažem to što sam naučio tamo za 3 godine. Vjerojatno na kraju treba imati neki zaključak, ali ne znam koji je, pošto sam zaboravio šta ste teo reći, jer razlika između ovog videa i prethodnog jedno 2 sata, tako da... Sve u svemu, sve 5 i vidimo se sutra.